Poznato je, gospodine Krstiću, da je dugo bilo problema, ako tako mogu da kažem, pored ostalog na relaciji nadzorni odbor kao najviše upravljačko telo javnog preduzeća Deponija i direktora, s obzirom da vaši nalozi, kako ste isticali ranije, nisu izvršavani, tako da je ovo preduzeće poslovalo praktično bez usvojenog plana i programa od strane nadležnih instanci. Evo da kažemo kako je sve to bilo i naravno kakva je sada situacija u budući. Da, tačno je to vaša konstatacija, praktično regionalna deponija unazad dve godine, znači 2015. i 2016. godine radi bez programa poslovanja. Naime, ako se podsjetimo, vratimo unazad, nadzorni odbor je predlog programa poslovanja usvojio sa određenim primjedbama i sa određenim nalozima koje je dao direktoru da objasni iz 2014. godine, s obzirom da ti nalozi nisu ispunjeni i program poslovanja skupštine, sve četiri skupštine nisu usvojile, a što je interesantno da takav jedan program poslovanja koji je usvojio nadzorni odbor za 2015. nije dostavljan skupštini opštine na sagledavanje i na usvajanje. I nakon takve situacije vi znate, znači da je kasnije su došlo do predloga za smenu direktora, bio je smenjen i dali su saglasnost tri opštine, osim opštine Bela Palanka, koja nije ni dana dala tu saglasnost. Međutim, istekao je mandat direktoru i znate da je na zadnjoj sednici skupštine postavljen novog v.d. direktor Nebojša Ivanov, koji će narednih godinu dana obavljati, znači, poslove iz delokruga rada regionalne deponije. Da li je umeđu vremenu nadzorni odbor zasedao i imao svoju sednicu? Da, apsolutno. Čim je direktor postavljen, smo držali prvu sednicu nadzornog odbora i to u punom sastavu. I normalno na toj prvoj sednici dat je nalog, malo sam ja informisao uopšte, pošto ima i nekih novih članova nadzornog odbora i drugih opština, kakva je situacija, i jednoglasno nadzorni odbor je usvojio sve tačke, a to je da direktor za vrlo kratko vreme izvrši uvid u poslovanje regionalne deponije, znači da praktično daje informaciju o radu u 2015. godinu, u 2016. godinu, znači da se praktično svi upoznamo o tom radu i da predlog poslovanja, da se usvoji program poslovanja za 2016. godinu, on ga praktično i nema, a tu je najbitnije sad za narednih 2-3 meseca do kraja godine, čemu će se dati, koji će to biti predlog za rad u ta 2-3 meseca, međutim, odmah dolazi 2017. dolazi mnog posla, tako da zaista sad ima mnogo posla da treba praktično su svoji program poslovanja za 2017. godinu. Znači, najkraće rečeno, treba se upoznati s onim što je bilo urađeno 2015. kako je urađeno 2016. napraviti jedan presek, usvojiti to na skupštine i program za 2016. i za 2017. godine i uvesti to u neke zakonite tokove. Jer praktično, kažem, bez usvojenog programa poslovanja, programa javnih nabavki, programa finansijskog dela, po formi se činilo da je to zakonito, međutim, po suštini rad regionalne deponije zadnje dve godine je bio totalno nezakonit. Kako biste vi, recimo, prokomentarisali u najkraćem takav jedan slučaj, da nije bilo saradnje sa najvišim upravljačkim telom, da lokalne samouprave nisu dale svoje saglasnost niti razmatrale plan i program koji nije, doduše, kako ste rekli, ni dostavljen? Iskreno da vam kažem da sam ja bio u toj situaciji, ja ne bih ni radio tako, ne bih ni vršio funkciju, jer jednostavno bih zahtevao svih opština da tu problematiku razreši. Problematika je išla u nekom tom drugom pravcu, znači neispunjavanje obaveze direktora, njegovo razrešenje. Sve opštine su dale saglasnost, osim opštine Bela Palanka, koja je i pored nalaza internog revizora o svim tim nepravilnostima, kažem, do kraja njegovog mandata nije dala saglasnost za razrešenje i to je svojevrsno po meni blokada rada. Da se tako nešto događa u nekoj opštini, sigurno bile privremene mere, međutim,
Zakon o komunalnim delatnostima, znači ne poznaje i nije ustrojio i pravila rada za kada se radi o regionalnim deponijima, tj. Kada se radi o takvoj vrsti javnih preduzeća, jer prepoznaje samo rad jedne opštine, što je, vidite ovde, u praksi se pokazalo vrlo komplikovanim i verovatno će u buduće morati i da se dosta na tome radi šta i kako primeniti odredbe zakona o javnim preduzećima, a u kontekstu kada se radi o više opština, kao što je kod nas slučaj o 4 opštine. E, s obzirom sada na ovaj vakum koji se dogodio, da li je nadzorni odbor izdao i precizne rokove sadašnjem direktoru, odnosno vršiocu dužnosti direktora, do kada treba da sagleda stanje, podnese izveštaj, napravi plan i program? Mi smo rekli pod hitno, nismo baš reći to tako da očekujemo već za narednih 4-5 dana možda već da nas upozna sa radom ili sa tim, ili da ne kažem 5-6 dana sa tom informacijom, jer zaista je trebalo, treba vremena da se kažem totalno sagleda rad i u 2015. i u 2016. godinu i da se izađe sa predlogom za 2016. godinu, jer mi, evo kad smo imali smo 22.9.2016. godine sastanak, tako da je zaista dat jedan taj najkraći mogući rok, tako da mi očekujemo za 5-6 dana da direktor sazove nadzorni